I pozdravljaju s vama togi mogi ljudi. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Nastavljamo tamo gdje smo stali. Ja sam sad sišao negdje. Ček, šta je ono gore? Mislim da sam odande sišao. Ili nisam. Ma, nebitno je. Nekog se sjećam, odavde sam došao. Šta vam ima? Odavde nisam došao. Ali odande ja sam sigurno. Ajde tere. Da nađemo prvu kuću. To je tamo gdje sam ostavio one stvari. Aha, znači, ja sam došao u pećinu. Dobro, idemo ovamo. Da vidim prvo što ima ovamo. Da li imam baklje? Nemam baklje. Hajde da pravimo baklje. Ajde, op, tako, super. Idemo. Što ima ovamo? Ima voda. Čekaj, ajde bre, eto. Sad ću da zaustavim tu vodu. Ajde, kako bre, ajde. Ne mogu ništa da vidim. Ne to. Srpni bre. Ajde, ćao. Mrtvo si. Evo ga. Dobro. Sad ću da zaustavim ovo. Op. Kraj. Nema više vode. Dobro. Evo. Izvinite. A evo ga metal. Skovi metal. Op. Dobro. Op. Super. Sad, čekaj, već nemam baklje. Dobro, nema se. Evo ovoliko. Super. A top. Što ima vam? Dobro, došli smo ovdje, nebitno. Znam, tamo ima uglja. Ovo ima i... Ajde prvo da pokupim ovaj ugalj. Ajde. Me tu juri nešto, ništa me ne juri. Dobra. Ajde da pokupim ovo. Op. Tako. Ok. Idemo skupim još. Sad ću da pukne kramp. Znao sam. Da pokupim. Ajde. Dobro. Idemo vamo. Samo da... Ovako da me ne nervira ovaj ugalj. Op, to tu. Idemo. Samo da sam imao da je trulo meso jer sam gladan, trebao bi da pojedem. Ok. Idemo dalje. Opa, što ovdje ima? Dobro, to smo samo došli ovdje. Ajde, skupljaj. Šta to je to? Nema više ništa. Dobro. Čekaj, šta ovamo gore? Aha, to je tamo izlaz. Eno ga zombi. Kako je magla i... To nije magla, nego ja sam onaj put smanjio svetlost. Ne svetlost, nego daljinu. Dok li mogu da gledam, pa onda sad izgleda kao da je magla. Čekaj. Kad pada kiša isto je kao magla. Ajde vidimo što ima ovamo. Ako ima nešto uopšte. Op. Šta je to gore? Tu nema ništa, dobro. Op. Ništa, mi smo se vratili opet do Creeper. Nije Creeper, učinila mi se Creeper. Sad će da eksplodira. Idemo ovamo. Ne ovdje. Ovo ima još pećin. Ne, to je... Možda ima ovamo nešto, ali ne bih baš čekao. Ne, to smo se samo vratili nazad. Dobro, idemo mi malo napolje. Da vidimo šta ima napolje. Op. Čekaj. I sad nađemo Herobrina, bilo bi super. Čekaj, op. Ajde, idemo. Ako budemo vidjeli Herobrina. Ništa, ali neće da ga vidimo. Dobro. Idemo gore. Samo trenutak. Ljudi, evo nas nazad. I uvijek kad snimam, znači to uvijek. Uvijek mora neko da mi dođe, da me pozove. Ili tako nešto slično. A da, ispekli su ove cigle.
Sada ćemo da stavimo da se ispeče ovo, pa da stavim metal. Op, ajde, malo brže. Mislim da se, evo, sad će da bude gotovo. Tako, evo ovdje ću staviti metal. Ajde, stavi se sve. Tako. I mi idemo sad napolje. Iako znam da će malo da baguje, ali dobro. Mislim, ja kad igram, meni ne baguje ništa. Ništa. Meni je onako baš super radi dok ja igram, ali kad izbacim klip, ono cepa. Idemo dole. Bomba! Dobro. Op. Nisam trebao tu, ali nema veze. Ajde da skupimo mi prvo ovo. Op. Op. Opa. Opa. Op. Zaka. Čekaj, ne vre, tu. Neću tamo da postavim. Opa. Idemo vamo gore. Ajde bre. Tako. Izvinite ljudi što nema Fallout Sheltera. Možda ću neki dan da ga snimim. Fallout Shelter. I bit će super. Pošto duže vreme nisam snimao Fallout Shelter. Pa zbog toga. Jer Fallout Shelter mi je na tabletu, a ovo mi je na telefonu. Op. Dobro. Evo ovdje ima uglja. Ne bre. Ajde. Evo ga. Op. Idemo nazad. I naravno, sad će voda da mu spori. Ljudi, ja ću da se vratim čim budu mi izašli iz ove pećine. I ljudi, evo nas nazad. Čekaj, joj, šta mi se događa? Zombi, beš tamo. Beš tamo, bre. Kako je umro. Tako sam malo pre jednog zombija bacio dok sam se penjao. I naravno, taman se ja popeo, vidim dole kad je pao zombi, dole bio metal. I ja naravno mora se vratim. I dobro, pokupio sam sad taj metal. I sad ću stavim da se to peče. Mogli bi da krenemo da pravimo kuću u sljedećoj epizodi već. Jer bi to bilo poželjno. Čekaj. Što je ono ovce tamo. Idem da ubijem onu ovcu. Žao mi je ovcu. Jako mi je žao. Ali ja moram da te ubijem jer sam gladan. Treba mi hrane, a imam samo ove gluposti. Op, dođu vama. Hajde skači. Idemo. Op, op, op. Sad će da malo tu baguje, pa ću zato da stavim dole. Da ne bi baš toliko bagol. Op. Jesam stigao? Op. Nisam. Ljudi, skelet. Ođi, bra. Evo, gubio sam ga. Evo je pećina, ovdje manje već baguje. Kad uđem u pećinu, meni manje baguje. Dobro, sad ko šiš ovcu, idemo da vidimo što ima dole. Sve je bilo da dobro nađemo dijamanti. Op. Opet toga skupim ovaj ugalj. Ajde. Op. Vidi ga. Uvek nešto kad se to dešava. Kad snimam, ili tako nešto. To me strašno iritira. Dobro. Op, op. Idemo dole. Nema ništa. Ok, idemo napolje sad. Ajde. Trči, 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 trči. I sad ovamo ima ugalj. Idemo gore. Ajde tere. Evo ga ugalj. Moja ljubav. Ja sam se zaljubio u ugalj. Ja sam Uglješa. Moje pravo ime je Uglješa. Ali znate kad? Nikad. Op. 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 Op, op, op. Ajde. Skupimo još uglja.
Znači, onako nije baš bilo ovo zanimljivo danas, ali samo su uglavnom su skupljali rude. Op. Ali sljedeći epizod ima da pravimo kuću. To će bude malo zanimljivije. Nadam se da neće pada ova glupa kiša. Jer ako bude padala, ja ću da kisnem. Šta bi drugo nego da kisnem. Joj, sad ne vidim ništa. Ni vi baš i ne vidite isto, jer YouTube to malo potamni. Op. Ništa, idemo mi u naš... evo je ovca. Op. Ne! Znao sam! Brzo, idemo da pokupimo stvari. Čekaj, samo da mislim, pa to je to. Nego samo, jeste, tamo treba da se ide. Idemo da pokupimo stvari. Evo, ajde bre, brže, će da mi ne stanu stvari, moram da ih pokupim. Zašto ne vidim? Šta se događa? Ono su baklje. Brzo, izlazi iz vode, trči. Trči. Beži od mene, pauče, beži. To, moje stvari. Jao, kako lepo vratiti se. Jao, stvarima. Čekaj, idemo gore. Ne mogu da vidim ništa i uvek me zeza kad hoću da izađem napolje. Sad vi ništa ne vidite. A skači, ajde, požuri, vidi šta su moje stvari sve ovdje. Najbitnije da pokupimo ugalj, jer ako nemamo uglja nema ništa. Dobro. Dobro, to je stavno zemlja. Ni tu što sam malo preubio ovog. Trči. Jel ima, osim zemlji, još nešto. Dole nema ništa. Op. Nemoj. Idemo dole. Dobro. Čekaj, dole sve tu. Čekaj, ovako. Dobre. Sve tu. Koliko ja vidim, sve tu. Čekaj, sam da se ovo peče. Ajde bre, otvori se. Uvijek nešto mora da me zeza, to je neverovatno. Koliko ja nemam sreće, ali dobro. Evo ga. Dobro, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako vam se svidio, bacite like, share i subscribe. Subscribe-ite se na Serbia Gaming FG i do sljedećeg puta vas pozdravlja Dogimon.